Evropska nedelja sporta, koja će se po sedmi put u Evropi, a četvrti put u Srbiji, održati od 23. do 30. septembra, je događaj koji je pokrenula Evropska komisija. Osnovni ciljevi Evropske nedelje sporta usmereni su na podsticanje građana na bavljenje fizičkom aktivnošću, bez obzira na godine ili fizičku spremnost. Nacionalni koordinatori za našu zemlju su Olimpijski komitet Srbije i Ministarstvo omladine i sporta. Ove godine nedelju sporta u Pirotu otvorio je zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Grad Pirot ulaže u sport i dajemo značajna sredstva i sportskim klubovima, ali pre svega u sportsku infrastrukturu. Zahvaljujem se Evropskoj komisiji što organizovala ovu nedelju sporta. Biti jedan od 168.000 događaja, biti jedna od 42 zemlje koje su uzele učešće u ovoj nedelji i koliko znam, 71 milion učesnika u Evropskoj nedelji sporta će biti uključeni. Ja zaista se nadam da ćemo ovaj događaj sledeće godine organizovati, ali ne ovde. Nadam se da ćemo se vidjeti na otvorenom gradskom bazenu, gde ćemo se u mnogo većem broju skupiti na ovaj dan, odnosno u ovoj nedelji, i ukazati pre svega starijima koliko je fizička aktivnost zapravo važna za naše zdravlje. Trener gimnastičkog kluba Soko 2011, Slobodan Stefanović, poželeo je deci da narednih dana budu aktivni i vežbaju svakodnevno. Krenuli smo sa obeležavanjem fizičkih aktivnosti u okviru nedelje sporta, Evropske nedelje sporta, da stvarno istaknemo fizičku aktivnost kao opštu aktivnost i kao jasnu potrebu za jednim zdravim opstankom, da nije samo hrana i neke besposlene aktivnosti da mogu da nam daju pravo da možemo da očekujemo neko zdravlje i neku mobilnost, nego moramo jasno da vežbamo. To je najprostije rečeno. Stvarno mi je drago da ste iz predškolske ustanove došli u velikom broju. To je bio i cilj. Znamo kakva je situacija, da je virusno vreme, da je epidemiološka situacija nezgodna, ali drago mi je da ćemo kroz fizičku vežbu sve to da pobedimo i da se dobro družimo. Danas na otvaranju smo mi kao gimnastički klub Soko 2011. Biće vam sigurno lepo, tu su naši stariji gimnastičari, tu su naše kolege sa kojima ćete zajedno da vežbate. Prošle godine, za vreme Evropske nedelje sporta u Srbiji, u 25 gradova održano je više od 80 sportskih i edukativnih događaja u kojima je učestvovalo više od 20.000 građana. Milica Mandić je ovogodišnja ambasadorka Evropske nedelje sporta u Srbiji. Evropska nedelja sporta trajeće do 30. septembra, a fizičke aktivnosti u centru grada svakog dana od 12 do 13 sati.